Hvala Bogu. Tako. Bila si cool, brate. Sanja! Sanja! Ako su neko mogli da oblaste kazne nedeljnim honorarom ili mesečnim nominacijama, onda mogli su i nju. I to je tačno. I to je tačno. Evo da se ja složim sa Sanjom. Bravo, imali smo mnogo ovde fizičkih kontakata, napada, nasrtaja, svega i svačega. Ali dobro, produkcije, da ona ocenjuje. Slažem se, da, slažem se. Znači ja ne pocenjujem produkciju i sve to, ali po meni to nije fair.